Akcija Crvenog krsta, dobrovoljno davanje krvi, evo i ovog utorka u Aranđelovcu, bez obzira na vanredno stanje, ima humanih ljudi, neki su završili, akcija je počela u 9 sati, a neki čekaju, evo vidimo i to napolju po ovom snegu, jer mora da se poštuje naravno zbog prisutnog virusa. Predstavite nam se i recite koji put ste spremni da date krv, još niste, ali došli ste. Da, došao sam, evo Gajić Dejan, dajem već 15. put krv, eto i u ovom trenutku se moramo odazvati, šta ćemo kad je ovakva situacija, moramo malo sačekati, mrznemo se, ali dobro. Eto, humanost i u ovakvim situacijama nekako se narod zbliži, mnogi su solidarniji nego inače. Pa da, moramo biti, šta ćemo. Recite mi, znate li nekoga kome je trebala krv u vašoj porodici ili bližoj okolini i kako biste se vi obratili onima koji razmišljaju da li da dođu? Pa ako mogu, ako smeju, ako se ne plaše ovog virusa i ovoga, nek dođu, nek daju. Uvek treba krvi. Ja sam prvi put dao kad je mojoj tetki trebalo i od tad sam počeo da dajem i evo redovno dajem. I tako i proverite na neki način zdravlje? Da, da, da. U Crvenom krstu Aranđelovac iza zgrade opštine i ovog utorka od 9 do 15 časova, dakle u nešto izmenjenom terminu zbog vanrednog stanja, organizovana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. I evo u ovakvoj situaciji humanitarci ističu da je dati krv u ovoj situaciji možda i 10-struko značajnije. Ivana Rodić je iz Instituta za transfuziju krvi Beograd, dakle u saradnji sa ovim institutom se sprovodi akcija. Kako protiv od jutros, šta su vaše preporuke, vaši saveti? Pa dobro, svakako možemo reći da sve akcije koje u ovom trenutku organizujemo su sa manjim odzivom nego što je uobičajeno, što je i logično, jer mi apelujemo da se na akcije prijave, odnosno da dođu samo oni ljudi koji su u potpunosti zdravi. Ono što je dodatni sada vrlo značajan faktor je da 28 dana nisu nigde putovali i da nisu bili u kontaktu sa nekim iz inostranstva. Kada pričamo o značaju akcije dobrovoljnog davanja krvi i dovoljnih rezervi krvi u ovom trenutku, moramo reći da jesu po svim bolnicama u našoj zemlji sve one hirurške intervencije koje nisu hitne, one su otkazane, ali u svakom trenutku potrebne su dovoljne rezerve krvi za slučajeve koji jesu hitni i za terapije koje su vezane za krvi komponente krvi za naše pacijente. Tako da je posebno važno u ovom trenutku da se pokaže i humanost i da se pokaže solidarnost, jer Institut za snabdevanje zdravstvenih institucija u Beogradu i 9 opštih bolnica na teritoriji Srbije, uključujući zdravstveni centar u Aranđelovcu, mora prikupiti oko 200 jedinica krvi da bismo imali neophodne rezerve za stanja koja sam navela. I eto, na primjer, iz Aranđelovačke bolnice pri nekoj operaciji ispostavi se da treba krv, kome se lekari obraćaju? Pa to je već uhodan sistem od januara meseca prošle godine. Snabdevanje je 2 puta nedeljno na osnovu rezervi koje postoje u bolnici, tako da ova vanredna situacija, sem naravno smanjenih potreba u bolnicama za krvlju, u tom nekom režimu ništa ne menja. I eto, red se stvorio, kakva je situacija od jutros, da li su ljudi i voljni i zdravi? Pa naravno jesu, ja kao što kažem svuda je, kao što sam rekla, svuda je nešto manji odziv, ali u ovom trenutku raspolažemo sa dovoljnim rezervama krvi za ovu situaciju, ali je jako važno da se održi taj kontinuitet, jer mi ne znamo koliko će vanredna situacija trajati. Da li će to biti mesec dana, da li će se produžiti, dovoljno je dugačak period, a nažalost sve veći broj ljudi će biti isključen iz procesa davanja krvi.
Mislim da je bolja poruka da bez obzira što je vanredna situacija, bez obzira što se u ovom trenutku borimo sa COVID-19, život ne može da stane, krv je neophodna jer krv je jedini lek koji se ne može ničim zameniti. I ja želim da se zahvalim svim građanima Aranđelovca koji su dobrovoljni davaoci krvi i posebno onima koji u ovom trenutku mogu da daruju ovu dragocenu tečnost, a odvojili su svoje vreme. Mi vam želimo uspešnu akciju i eto za još, naredna je za dva utorka. Jeste, mi smo dva puta mesečno, pretpostavljam bar kako u ovom trenutku najavljeno da se vreme kretanja građana neće menjati, tako da će verovatno i naredna akcija biti od 9 do 15 časova, ali svakako Crveni krst Aranđelovca će na vreme obavestiti.